Krenula bih odatle da je Volt digitalna platforma za dostavu u roku 30 minuta i da samim tim ceo koncept je takav da nosite shopping mall u džepu, da pravite balans krajnjeg potrošača između života i zadovoljstva i posla i rada. Na taj način tretira praktično Volt i svoje zaposlene. Ajde, mogu da kažem, s obzirom da je finska kompanija u pitanju relativno mlada, nastala pre 10 godina, da je firma u načelu u skladu sa životnim stilom i navikama današnjice. To bi praktično značilo da ne definiše i ne tretira striktno polove, da li ste muškarac ili žena, već se trudi da vam omogući praktično jednu ogromnu fleksibilnost koja se pre svega ogleda, ajde da kažem, u tome da imate klizno radno vreme, da imate jedan dan rada od kuće ili s neke druge destinacije u toku nedelje i da imate skraćeno radno vreme petkom. S obzirom da sam rekla da je mlada kompanija i da u njoj pretežno i rade mladi ljudi, potpuno je logično da oni treba tek da osnuju porodice i Volt u tom pravcu insistira na podršci zapravo porodici na način da svi koji se ostvare kao roditelji mogu i pored onog, da kažem, što im zakonski i zakonom pripada, da još 16 nedelja odsustvuju sa posla do detetove 3. godine i da im to bude 100% pokriveno. Ja imam 2 decenije iskustva iza sebe i veliki sam zagovornik fleksibilnosti i slobode. To praktično znači da sam uvek nastavila na tome da sve može da se stigne i završi u radno vreme, u tih 8 sati i da treba imati work-life balance. Na način da svo slobodno vreme provodim uglavnom napolju, zadovoljavajući potrebe i familije, ali i svoje. To znači priroda, more, planina, reka, jezero, samo neka dinamika i pokret, jer ja smatram da je zapravo to suština života, biti u pokretu.